Sam preživio. I baš kad sam mislio da su žene, odavno zaboravljena priča za mene, pojavila se ona i pogledala me očima zbog kojih zaboravi sve. Biće to strašan brodolom, da, da. A srce je već bilo lomljeno nekoliko puta totalno i ne znam kako sam preživio. I baš kad sam mislio da su žene, se ona i pogledala me očima zbog kojih zaboravih sve.